Da, krećemo sa našim prvim gostom. Predstavljamo vam Nebojšu Mladenovića, a on će nam predstaviti Šargansku osmicu. Nebojša, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, dobrodošli. Hvala vam na pozivu. Evo, kada već napominjemo Šarganska osmica, negde ljudi već znaju, aha, to je tamo negde na Mokroj Gori. Ali hajde da budemo već korisni na samom početku ovog razgovora, pa da ljude uputimo. Ovde pričamo ne samo o onom čuvenom voziću Ćira, već pričamo i o smeštenim kapacitetima, je li tako? Da. Pored našeg standardnog vozića imamo i smeštene kapacitete na samoj stanici Mokra Gora. Tu smo uradili 6 novih bungalova i imamo negde oko 25 soba. Sve ukupno neki kapacitet na samoj stanici Mokra Gora je negde oko 60 ležajeva. Da, mi sada gledamo promo film koji ste vi snimili, koji će nekako mnogo bliže, to je uvek tako slučaj na televiziji, i mnogo lepše objasniti sve ono što mi pokušavamo kroz ovaj razgovor. Da, to je ta stanica gde možemo da smestimo taki određeni broj gostiju, a tu imamo i naš restoran koji je poznat po nacionalnoj kuhinji i svemu što su blagodeti našeg toga kraja. Dakle, vi nemate samo smeštajne kapacitete, već imate i ugostiteljske. Neko ko želi da dođe samo u vaš restoran kako bi imao neki od onih obroka o kojima se priča, on zbog toga može doći samo kod vas. Da, imamo taj restoran, da se ponovim ponovo, znači taj restoran na samoj Mokroj Gori i imamo jedan jedinstveni restoran, to je na stanici Jatar. Taj Jatar je restoran koji je urađen u kamenu, u samoj steni. I to znači gosti koji žele da dođu, znači samo isključivo imaju gosti koji samo dolaze zbog tog restorana tu. Jer je stvarno nešto totalno čarobno. Jel to znači, evo sad upravo prikazujemo koji je ovo restoran? To je restoran na Mokroj Gori. To je restoran na Mokroj Gori. To je restoran na Mokroj Gori i tu je neki kapaciteta, ne ide oko 90-ak mesta unutra i imamo dve velike terase, tako da je naš standardni sve roštilj na čumuru, znači sve što je tradicionalno, lepo za pripremu, to je se radi. Pretpostavljam da kada su namirnice u pitanju da koristite lokalne proizvode, je li tako? Da, isključivo gledamo da se bavimo svim lokalnim proizvodima i da sve što se kod nas u restoranu spremi bude pretežno od naše domaće. I sada, kada neko želi da provede recimo jedan vikend sa porodicom kod vas, koliko novca je njemu potrebno za to? Pa ovako, imamo raznih paketa, ali tipa noćenje sa doručkom je negde oko 3100 dinara. Po osobi. To je po osobi? Da, po jednoj osobi, u jednom krevetnim sobama. A sad ako je za više osoba, uvek je to i cena niža, i ako je za grupe i to sve, uvek izlazimo gostima u susret da to bude. E, je li moguće uplatiti pun pansijan? Da, kompletno može da bude. Znači, može noćenje sa doručkom, može polupansijon, pun pansijon, sve. Znači, sve što gostima žele da vide kod nas u tom čarovnom mestu, može da vide. Dobro, i koja je cena za pun pansijon po osobi? 4600. Pa nije to neka velika razlika u odnosu na ono što ste rekli, noćenje sa doručkom, bolje malo dodati, pa imate sigurne obroke. Pa pretežno da imaju svi, sigurno da znaju to, ali opet kažem, mi smo se bazirali isključivo sve da se prikaže naše domaće. Mi napravimo i svadbarski kupus, pravimo i sarmu, znači komplet lepinja je naša, to je jednostavno, to je i jedina stvar, to je komplet lepinja koja se kod nas jede prstima. To je jedino dozvoljeno da se jede prstima, što kažu, a i to je nešto što je kod nas u restoranu se služi tokom cijelom dana. Znači svi imamo određeno kad traje doručak, kad traje ručak, znači bilo koje doba, dana, komplet lepinja može se služi i u 9 uveče. Odlično. Dobro, vidim da je ovde titlovano na engleskom. Da, ovaj promo film na koji ćemo mi i pokloniti za vaše gledalce, znači imamo, eto, desetak. Desetak CD-eva sa promo filmom. Govori se na srpskom, a titlovano je na engleski, pošto imamo mnogo veliki broj stranaca koji dolazi kod nas. Mi totalno nemamo jednu zemlju koja nije bila kod nas. Nemamo mesto na svetu koje nije. Ipak je ovo jedinstveno graditeljsko delo. Pruga se savladava, se nadmorska visina od 300 metara nadmorske visine. Nalazimo se u podnožju tri planine koje ne znamo da li je lepša u leti, zimi, ili čak u jesenu, kad pogledate okolo te planine. Jasno, vidi se da volite svoj posao, to je jako dobro i jako lepo. Međutim, šta hoću da vas pitam, ovaj promo video očigledno prikazuje istorijet Šarganske osmice, je li tako? Da. Onaj ko dobije ovaj filmić, definitivno može da se upozna ne samo sa istorijatom, već i sa samom ponudom o kojoj mi pričamo sada u ovom razgovoru. O kompletnom svemu, da. Podvući ću samo da ljudi koji žele da dobiju ovaj CD treba da se jave na Instagram ili TikTok koji vidite na vašem ekranu. Mi ćemo vam
obezbediti sve ovo što ste imali prilike da čujete da će biti vaš poklon. Imaćemo još poklona do kraja razgovora, ali da držimo još malo u neizvestnosti. Šta mislite, do kakvog ste zaključka došli? Zbog čega ljudi vole ovoliko Mokru Goru? Pa ovako, tamo je nešto sve, što kažu, čarobno. Koji kod vas zemlja čuda? Mi smo, to je čudno ovo to mesto. Kažem, sa svih strana smo okruženi prelepim planinama. Na Mokroj Gori se ljudi su toliko, gledaju to sve kao u svoju kuću. I u tom, u našem restoranu, mi smo svi kao porodica. Tako, u Mokroj Gori možda obiđete i Devrngrad, koji, eto, kažem, nije ni čudo da je kod nas na Mokroj Gori sniman film Život je čudo. E, zato smo mi sad u zemlji čudo. Tako da, eto, ima neka tajna veza. Tako da je od našeg proslavljenog reditelja Emera Kusturice, snimanje film Monte Vido, Bog te Vido. Te planine oko nas, ta priroda, to je stvarno nešto za goste, što svako želi da vidi taj mir i tu netaknutu prirodu. I zaista se nalazite na dobro mesto. Evo, pomenuli ste Kustendorf, negde manje više ljudi žele da vide kako to zaista izgleda. Čuli ste da postoji Kusturicino selo koje se proslavilo svuda po svetu. Hajde da vidimo i kako to izgleda. Ovo je prilika. E sad, šta se još može videti kada se neko nađe na Mokroj Gori? Mnogo toga je blizu vas. Na 30-40 km od vas nalaze se značajne tačke, je li tako? Da, baš imamo značajne. Prvo na čemu možemo budemo jako ponosni, to je na svaki samih kilometar i po, to je izvorište Bele vode. To je pored, je tu i crkva Svetog Ilije, ali to izvorište, svi su Mokrogorci na to jako ponosni. To je izvor koji je dobar za oči i kožu. To je lekovita voda. Lekovita voda, to je negdje oko 11 je pH vrednost toga. I kada se natoči ta voda i kada sve više stoji, ona počinje da beli. Zato su i nazvali Bela voda. To je nešto najbolje. Onda, posle toga, pored nas, na samo 30 km je Višegrad. Tu gde može se obići Andrićgrad, na Drini, Ćupriji i sve. S ove druge strane, doći do Tare, isto ne puni 30 km. Odatle do Zlatibora je samo na 40 km. Tako da smo sa svih strana, čak dosta ljudi koji dolaze u tranzitu, dođu, svrate kod nas, odmore se pa nastave za Crnu Goru. Tako da smo, mislim da u jednom podnožju, na jako lepom mestu, da se može oko nas obići sve. Dobro, Šarganska osmica i priča o Šarganskoj osmici nije potpuna ukoliko se ne pomene voz Ćira. E sad, to je onako vrlo specifično i vrlo atraktivno za porodice, za decu posebno, čini mi se. Šta nam na tu temu možete reći? Koliko je cena, recimo, karte da bi se ljudi vozili u ovom vozu? Cena karte je 1200 dinara po osobi za odrasle osobe. 600 dinara je za decu od 6 do 14 godina, a deca ispod 6 godina ne plaćaju. To je stvarno jedno jedinstveno graditeljsko delo, to su... Taj voz je postojao 1921. godine, tada počela prva izgradnja te pruge. Na čemu mi stvarno možemo da budemo jako ponosni, i to je ta neka simbolika koja je došla do nas 2021. godine. Na tačno 100 godina je stigla i svetska nagrada za najbolje svetsko turističko selo. Taj voz je nešto što je simbol tog mesta. A zove se Ćira. A zove se Ćira. Odlično, sve znam. I to ima, u ovom filmu sve mu je prikazano, ceo istorijat kako se i gradilo i sve. Čak ima i anegdota koje kažu da je kralj Aleksandar, da bi se obnovili ti tuneli, za kilogram iskopano kamena davo gram zlata. To je jako bilo teško u tim, popeti se na tim... Konfiguracija terena. Jako teško. Ti tuneli imamo preko 20 do Šargana. To je pruga od 15,5 km. To su ipak ljudi koji su želeli, 99. godine su počeli ponovo u izgradnju, a 2003. godine su krenuli u turističkim delu da se to bavi. I tada je Ćira pušten. Tako da ćemo ove godine da slavimo 20 godina od kako je u turističkoj celoj sezoni te Ćira. On je kretao, pa imao je prekide još od 1921. Da vam sto ne buni i naše gledalce. Od 1921. godine je krenula da se gradi pruga do Višegrada. Vardište i to sve. I onda je nastavio dalje, pa je čak 1974. godine je doneto da se ukinu sva pruga usko koloseka. Kad smo to prekinuli, onda su nastavili da grade 1999. su se ponovo svi skupili i ponovo su 4 godine obnovili ti 15,5 km i tada se Tarabići, to je Kremna koju nismo pomenuli, koja je isto bliza do nas, su se osvojilo njihovo proročanstvo da će da se ponovo da se vrate gvozdenom putu, ali ne više radi posla, jer se tom Ćira je bio da se putuje, da se radi, da ljudi su od toga živeli, nego su sad vratili radi uživanci i zabave.
Odlično, lepa priča. Definitivno značajna informacija jeste blizina Kremne. To ste lepo primetili, da smo to zaboravili prvobitno da pomenemo. Koliko je ona udaljena od vas? Pa neki 20 km. 20, dobro. Ništa, za sam kraj ostaje još samo da upotpunimo. Verovatno ljudi koji su nas pažljivo slušali čekaju da vide šta je to sledeće što ćemo pokloniti, pa evo prilika je dakle da pokažemo naše vaučere. Evo, imamo poklon vaučere, to su dva noćenja sa doručkom za dve osobe, poklanjamo dva puta. Dakle, četiri osobe. Četiri osobe, a naravno i kad budu došli kod nas, nećemo da dodajemo baš sve, ipak da vide to čarobno mesto i tu našu Mokru Goru, tamo će dobiti još dodatni poklon. Hvala u ime naših gledalaca što ste se odlučili za to da im poklonite ovako nešto lepo. Ja sam sigurna da će uživati, da će nam poslati neke lepe fotografije. Vama se zahvaljujem na tome što ste bili gosti i želim vam puno uspeha u daljem radu. Hvala vama i hvala gledalcima što su me saslušali.